Jer to što sam ja pio kafu, možda bude zbog toga, a? Evo došli na navijač, sad nema problema. Sad nema problema. Ajmo tu ko! Ajmo mi! Ajde, trči bre! Trči bre! Čekaj, koga će da sluša, oca ili majku? Trči bre! Možete detetu to raditi! Bravo! Sad su našli. Sad, jeba. Sad našli da se. Ove ti mamo ovu zadnju kad ti bojim je. E, pusti i nama da čujem. Dobro muzika. Evo sad su krenuli. Pa rigli. A, tek sad. Ne. Zuni je runi! Rudi, Rudi! Još sad je gotovo. Sad ću početi. Ti snajde, ajde, ajde! Ajde, Aleksandre! Uzmi ga pre! Petre. Agresivno. Dete. Evo ga, eno ga tamo s onim malim. A vi igrate sad posle, da? Vi igrate posle. Ne, ovo je stariji ovdje. Igra rad, ali igra 2000. Ima jedno. Sad ide prvo. Ajmo! Stigni Edo! Dva brata, bravo! Još! Treći ja se runi, bre! Bravo! Pođi runi! Ovo je hvala su nija. On je pravo. Šta je? On je pravo iz balona. Pa šta su nija vuko ga, šta ti je? Zašto je napolje, nemaj se zajebao. Ajde bre, ti nauči bre, šta se praviš pametan bre? Jer ono ne stavlja na minijem. Ovo je odlično vrata, ovo je jedini trenut. Naučnik. Ovo ne, da. Sad će opet kombinacija. Ajmo, na glavu! Glava! A pa bolje, poprljuju se. Da, ovo je bar napolje. Stara, dobra kombinacija. Opa se vraća u retara Kristina, vrate. Ko pije u svoj? Sad sam poslije ja. Nisam. Ajde, prazni džepoje. Prazni džepoje. Ne znam, nam nekde doći. Ne, ja sam. Ajmo, prezno. Ja jesam došao zadnji, ali nisam ja životavi. Ovo je voda, ovo je voda od deteta, nije... Vi će ovadit u rakive. Ne znam, ja ću osjetio, jeste. Jedino matični građa. E pa, živjeli, ajde. Voda od deteta, kakva rakija. Ne, on vidiš da zamiri se, brate, živa negdje. Da, kažem. Možda djuče. Bravo, Aco! Još, Aco, još! Aleksa, ne daj! Ajde, ruki! Aj, bravo, Aco! Odlično! Izađi, Aco, još malo naprijed! Tako je, bravo. Ajde, Acko, ajde. Ajde, Roni, bre, ajde. Bravo. Našao. E, nek smo rekli. Roni je dobar. Ajde, zašto malo napred, bre. Beži gore. Zlati se, Roni. Bravo. Beži, Đuka. Bravo. Nema kome, lopta. Ajde, bre, pisti malo napred. Ne, mislim na Eda. Eda je... Tako je bre! Pišti Runi, ajde tamo i gradi! Dobro je, ajde bre! A zar je njih, za njih? Tvoja, Aco, tvoja! Ubi ga! Petra glavom, Petre! Izađe se i ti! Pa to je bila glava! Izađe se i ti! To je bila glava! Znači, njega došače! Oči! Nemoj! Sine, nekad i tamo... Daj
Ajde mu što šiša. Sine, neka ti tamo udari. Ajde, Rudi. Ej, kad čuje tvoj glas, ni ja ne bi trčao, majke. Izbi! Bravačka. Još, Aco, još! Ajde. Ajmo, Rudi. Stadi. Priđi ja to. To, bravo. Bravo. Ajmo odmah tu, bre, skupi se, Aco, gdje će tamo nazad, bre? Slušaj, tatu, Aco. E, Gulja, rećemo da će... E, ajde, ne budu, kedeš ti mnogo skapuljača. Pa se reći, pa trener i ne priči, ne bi znam... Ajde, zato što se ne čuje, ja. Zato mi dopunjavamo se. Našemo. Ovo Holandija? Ajde, eti gaca, ajde. Ili Barcelona. Da se vrati malo nazad. Vrati se malo nazad. Nemoj da dižeš nogu, Aleksa, ne diži noge samo, ajde, ne diži noge uopšte. Tvoja je neco. Igra golman. Tako je, sine, bravo. Opa! Ajde, Aco! Dobro je. Izbi, Aleksa. Aco, be, igraj to, idi, još! Ajmo. Bravo. Još, Acko! Ne, Nemanja! Bravo, Nemanja! Bravo, neco! Bravo! Kaži im Aleksa, pričaj im Aleksa! Mare, uzmi graču, ne Mare! Ne guraj ga, Petre! Aco, pomerite se malo napred, bre! Malo napred, vrate, ne može ničeg da tamo dođe. Matiću, drušće to malo. Ajde, Edo! Ajde, Edo! Evo ga! Stiži! Edo, prođi svi! Mogu da stigam. Iskusno ga čekam. Naša. Ko je, Edo? Ajmo malo napred, momci, ovo se pozadi mnogo. Ajmo, Edo, povuci gore malo. Dao mu je danas. Zadrogirao. Ajde, Petre! Ne spavaj, Petco! Peni, Aco, povuci! Tako je. Napravi dva koraka, Aco, s loptom slobodno. Igrača! Luka, tu si! Što je, nenormalno? Gdje su roditelji? Gdje, pere elektro? Ne, van. Daj mu je! Ajde, Antiću, ajde, probaj! Bravo! Ajde, trčite, bre, malo! Pa ozbiljno, evo se. Evo, tu vidiš dvojicu, trojicu, koji diš ovako. Ovi ostali svi ono.
Pa jo. Jo, jo. Nije auto. Pića. Znate svako, ajde. Ajde, krenite napred bre malo, šta ste stali pozadi? Tako, još, e tako. Vrati jedan gol liniju. Ne, jedini je on pošteno. Na tri koraka, na pet koraka. Ovi svi izađu, brate, razumeš slobno? Kad nema obeleženo. Ne, ne, izađi pa ako se po mene sudi, ja šta, razumeš, opet i vrati. Ajde, Antiću. Gdje si, Alek? Ajde, pa. Ajde, dođe li? Bez ruku, bez ruku, pa. Ajmo tu! Dodaj! Kaš dugo tu lopu da primiš? Bravo! Šutite bre! Ne znam gdje se. Ajmo na levo. Šutite loptu tu na govre više. Na jednu stranu. Ajmo, ajmo, dobro je, ajde. Oni kod reprezentacije idu, šeti. Vlak, kupo! Boja Aleksa! Bravo, Ivane! Bravo, Đole, iznosi! Bravo, Đole! Bravo, Aleksa! Bravo! Bravo, Đuka! Bravo, Kaj! Jo, šteta! Đole, dobro. Gdje si, Aco? Ajde, Aco! Još jedno! Izađi, Antiću, na njega, izađi! Luka! Bravo, Mare! Ne, ne, on je mlađi, bro, razumite ga. Ajmo, Aleks, daj odmah. Ajmo, Đuka, ajde. Ajmo, ajde, šut. Ajmo, ajde, šut. Gde će odavde? Ajde! Kornet! Kornet! Nije. Tebe ste da izvukite jednu. Daj, ti neću. Sjeci, Runi, ajde! Loptu gaj, Runi! Sam, sam! Leđa! Pazi, leđa. Bravo. Ajde, Acko, pa ajde malo bre bolje, lepše igrajte. Šta je to? Ajde, Edo, tvoja!
Aj, malo ću malo umetnički doja. Vikni nešto. O, jebe mater, vikni nešto. Mogu da dođem do reči. Nije važno šta je. Aj, ne mogu je. Taman krenem kada ovaj me pokropi. Je. Ko te poklapa, majke? Evo vidi, nisam tebi uopšte ništa rekao. Pa znam na koga mislim, na prijatelja, znam kako je divan. Ajde, ajde ću! Proći će jedno. Evo, još! Ajde, Runi! Ajde, Runi! Stiži, Runi! A, si mu rekla, ku... Sad si mu stvarno rekla, nemoj više. Franka, ili imaš još malo kikirikija? Evo ti. Klinka da ti kaže to, majke. Ide, sramota Božija. A ti mala nevaspitana, pričat ćemo sutra. O, pa biraj prste. Marko, bravo. Čekaj, reci čovjeku da snimi tu novu kutiju. Kome? Čovjek, nema više papira. Auto nije pao. Ajde, Aco! Sad... Ne kaže mi i ja! Ti šta će da pričaš, ne znam, ja znam šta će ja! Gulja, reći mu gulja! Samo se klizamo, jebo! Pazi, čim se žena smeje, tu je, brate, nešto sumnjivo. Ona izgleda da je zajmo. Gulja, samo se ti smej, bolje nego da plaćaš. Jes. Ajde! Ajmo, Mare! Sad ga loviš. Bravo! A kad se zarazno smeje, šta to znači? Koliko traje polovreme? 20? Pa jebem. Čini mi se pola sata. Vaš, vaš. Ej, jebude, slabo. Frda, frda. Prava prvenstvena, frda utakmica. Da, da. Juče je bila frda. Sad je vreme da je frda. Da, sve im ove tvrde. Znaš dok su tvrde? Dok ne spoje pet pasova. Ako spoje pet pasova, šesti je go. Samo to treba. Ajde, klik. Bravo! Bravo! Jače, Aco, malkice, jače ti! Odlično, ovo bolje pasti. Samo obećava ovako pred ljudima. Nije da li ja samo obećavam. Ja nikad ne obećavam ako ne izpunim. I kad doti samo ono... A, o, Gulja, večera zemljotres. Ajmo, na glavu, ajde! Evo ga! Gola! Da je samo neko udarilo. Ti se, Branka, pomeri da se ne vidiš. Ovo je radio i... Uđe vrati igrača iz igre i priča da mu 5 minuta igrače manje. Nema još šut, to je što njima fali šut, bro, iz daljine. Sve do gola će da je. Evo ga šut. Ajde, Đukanović! Ne, mi volimo iz blizine da damo gol 100%. Ovo je već prozivka. Na temperamo, šutiramo, penali sada. Go! Evo, ovo je sineć Gedže, lud, brate, za televizor kao objašnjava učiteljici. Kad se pokvari televizor, znači da je neko jebavao po ovoj ekranu. Dalje na lavu, ili na tati? Gle, gde stavlja rukavice, majke ti, gle, gle. Bravo. Andarno su nam neugodni. Može stavlja. Ajde, izlazi, Mare, Runi! Zatvori tamo.
Tako je. Šire kako svi ovi napadači. Op. Jeste, jeste. Izvlači se bre! Ne, njima bre, pa šutite malo jače čoveče. A ovo jevo te, a pomerio je 20 cm. Pa stani ti pa nek Milan šutira. Pazi Gašo! Bravo! Bravo! Amortizovo je! Bravo! Ajde za granicu! Kontra napad na kraju. Ajde Mare, idi do kraja, do kraja Mare! Još! Seci Đole, bravo! Naša, još! Ajmo čupo! Naša, naša, ajmo! Ajde. Otvore, ajde. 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 E, sud je jebem te nesposobno, za kura sam da se više. Dobro, vi ovaj trener. Dobro je to, on je već ja moram da vam govorim šta da radim. Ti, pa ti se šišao da... Ajde u go! Ko se još šišao, Niko? Uđi u go! Gdje tu postao? Edo, ajde, spremi se. Samo u go, jedin. Ajmo, ajde, ajmo, go, ajde. Ajmo. I ronio na glavu. Ajde! Grecka i nokte, sine, samo. Kvalitete za... Čer, grecka i nokte. Što lepo šutno je. Super je ovo, što zajebaš. A šutno u pičku, mati. Ja tebi volje, majke. Ja ću ti još šan, ajde. Vidjet ću sad u četvrtak. Drug urani! Bez guranja, bez guranja, tako. Zato si još išao, bro. I... Srpko u pet igra, korna, korna. Igraj ovdje. I sad će onda dođe kao da pokaže. Da pokaže kako ti. Ali samo ko ima preko 100 kg. Čuješ, hvala Friki, nisam imao titul, ali hvala ti. Evo go, evo go. Evo go! Ajmo! Gdje povratno? Dunije. A vidiš i Đole trči na pete, majke. Ajmo, pojam. Bravo. Ajmo, Mare. Evo te. Bravo. Seci Đole! Što bija jebote? Tako je. Đole, bliže bre igraču, Đole! Ajmo, Rune! Ajmo, Mare, ajmo, Mare, ajmo, Mare, držiš! Još, još! Ako, Đole, vidiš kako je bolje. Tvoja pete! Evo je, tako. Sigurno, Mare. Ajde, Mare, ajde, ajde. Daj gore, daj! Tako! Vidi, Mare, brže, brže, Mare! Tako, bravo.
Ajde, ajde, Mitko. Slobodno, Maki, brže, Maki. Da. Ajde, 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 ajde. Otvore. Od zelenog čunja ti je izašao. Od zelenog, ej. Ostavi tu, ostavi tu. Od zelenog čunja izašao. Napred, tako. Idi, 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 Mati. Ti je Biruniša. Ajde. Aha, i ovaj počeo. Branka Run je povređen. Vidi da nije, vidi pogledaj. Ajde, ajde, ajde. Idi Brankice. Branka Run je povređen. Idi Branka, pogledaj, molim te. Dolazi, dolazi odande, odande. Vidi Runi. Vadi se. Vadi se. Au. Žuti karton pece za simuliranje. A hteo je da uhvatio... Znam, znam. Uhvatio... Bravo, Aleks, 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 brano dao. Lepo se rekao, bravo, Aleks, pa posle. Gde, pogledam pozadi nešto, čekaj, Aleks. Ko? Ko? Da, da, ma nisu nam šutnuli, nisu prošli, bolju utakmicu nismo odigrali. Smrzle mi se noge došle u kući. Bolju utakmicu nismo odigrali. Bolju nismo odigrali. To, to, pa on je baš rekao, sećam se da mi rekao da nisu, ono mi jedno. Jedno prešli pola, brate. Kad je bilo lako, kak je došlo na gudu. I ne, ne pobedio od presa igrao i kao, ajde, neće Stefano, na vrat. Aj, deco! Da, da, Stefano, jedan stajan na gulom, deco nisu prošli sve, da učio seo. Seo. Ispijem, bre! Idi sad, idi, idi, mare, idi, otvaraj. Ne znaš ti to, daj, evo. Kad ga vidio, kad ga nije na še dobro, on seo. Što ga radi, bre? Što ga radi? Ajde, bre. Idi! Idi, idi! Idi, jebe, pa! Probaj, Edo, probaj! Brzi, ovaj mali. Evo, ovi 2002. 45. Ne, zato što naši stanu, brate, znaš, nije sigurno da će stignu, neće, stane. Probaj, pa šta Bog daje. Ti nije dosta danas, ti ste jedan. Pa, ajde! Radi, ti će 100 metara. Evo, ode kod doma. Šta, opšte, mare, opšte. Opšte, po ovaku. Ajde! Da, da, da. Opšte bio, Maki. Maki prati opšte, Maki! Bravo, bravo, ajmo! Ajmo, ajmo, ajmo! Odlično! Gledaj da budeš u liniji sa njim, Maki. Joj. Čuti, ti gađa se. Ti će da mu kažeš. Ajmo, ajmo, ajmo. A moraš da se da gledaš, je tako. Neki kad igra fudbal ne izlazi iz ofsajda. Brate, al mi igramo 5+1, brate. 5+1 igramo. Ovo nema ofsajda. Ima, idi, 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 idi. Ajde. Pojavi mu se još jedan. Igra, ajde, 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 Ali su stali kad je on krenuo na pijet. Trči nazad! Bravo, Petre! Vi su stali, čim je krenuo, stali. Radi ovo moja podloga, vidi ga cijel kuda. Neka ga, bre, pusti ga. Neka ga, bre, cijel dan počim. Neka, vidi ga će začeo to. Pazi! Ne, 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 kontra! Jel neko? A volim moj pocak je pitan prema svom dolju. Najgore, Marija. Najgore, M se potrudio da trči skroz. Da. Nije pokvaren. Ne, ne ume, nije pokvaren da ono se gura. Pa jebi ga, još nije... Pa šta, hoćeš da kažeš da je moj Petar pokvaren? Jok nije, majke ti, evo.
što se tiče toga. Bulja, smiri ga malo bre, molim. Čuo te brate, ako ti se popnem gore najevo. Ajmo to, ajmo to. Ajde čupa! Tako, daj. Dobro. Prvi sutka gol. U, gde izađe brate, ovaj golman, gledaj ga. I sudija, ej, sudija, ej! A nemoš toliko izaći s loptom u rukama, jebe. Izađe brate, mene. Ne, dok je došao, jebo se. Do centra se toleriš. Do centra se toleriš. Nema linije. Koliko još ima do kraja? Još 10 minuta, nema više. Još 9. 9, a? Mrka kapa. Ako pitaš za Norvežana, oni su počeli pre 20 minuta. A šta je Juve, ne Juve, nego Liverpool i ovi? E, ne. Bez ruku! To! To! Idi! Jeste, jeste. Ispred lopte, Mare, ispred lopte. Mere samo lopte. Jedan, jedan. Pazi, Mare, ovo, pazi ovo, pazi. Jebe mu. Znači, znači da... Daj, Mare! Petar udari. Idi, idi, idi. Bravo, Petre! Ajmo! Ajde, zekli odmah. Idi, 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 idi! Pa priđite malo, povozite ovdje. Ajmo, igraj, igraj! Dodaj! Kome? Moja nazad. Evo ga. To, bravo! Bravo, bravo! Bravo. Dodaj, Maki! Bravo, Čupo! Evo ja! Tako je, Fićo, tako je, za loptu, bravo! Bravo, bravo, Fićo! Bravo! Nemoj boji se da preskoči. Ajmo, Mare! Hajdi, hajdi! Ranije, Mare, ranije. Aj, Daco! Uf, bre! I, jo! Ostaj! Bio, ne znam. Pa idite na loptu, bre, šta čekate? Hajde! Ajde, Čupo, stiži! Čepaj si ne. Leva, leva! Leva, leva! Ti je! Jaaaaj! Čupi, Aco! Sad je trebao da se malo čepa. Ajde, ajde, sad! O, stari, dobro čupo. Bravo, puna još iz trka, Mate. To ne možeš odmah ni doći. Ajde, bre. Dajte pas. A to je ono što hoće da se čute u gol, majke.
Kako sad? A ne, muše trenje šetanje u gol, jevi ga. Samo je tačan pas. Ne možemo spojimo dva tačna pas. I kao. Eno, gledaj, Marko mu odmah priča. Nemoj da... Dva puta Marko mu rekao da trabuja da se nije šutio. Ajde, ajde, bomba. Ajde, šutiraj, Mare, šutiraj, sine. Zadila bi neko tamo, vamo, moraš da šutiš. Bojane, bravo. Ajmo, ajmo Mare. Još, Maki! Tako! Još! Igra, igra, igra! Bravo, ustaj! To, ajmo Petra! Ajmo, bravo, ajmo, bravo, bravo, Petra! Ajmo, ajmo, bravo! Aj, kako iza u pičku, Mate! Na loptu! Pa na loptu sudija, evo! Polu leđa! Četiri. Četiri. Ajmo, ajmo, daj jedno! Tako! To! Petar se danas napada u svojom se danas. Leđ! Aj jebo! Gledaj, sad ćemo ko će majke ti evo. Bravo. Ajmo, ajmo jebo! Pa ne može ni onda stigne sve. Bravo, dobro, ki izađe malo. E, ti, i sad trojica ide sad. Gledaj. Ali zove. Ima odgovara bot tamo. Da. Da, ne znam, nemam. Ne, no, trčaca! Offside, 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 offside! Pa ne, da su dobro te gleda sad tiku majku ima nešto. Stvarno bi bilo. Stavi dvojicu na sredinu, a stavi ih jedan pored drugog ovako. Što ono bi glupost ovako. A ne stavi i on, oni se zbližaju. Jeste kurac, on tako im kaže. Jer bi oni stali od početka, stoje tako, bro. Mi tek sad igraj. Ajde sad kontra, tako je. Ajmo Đuka, ajde! Ajde Đuka, brži ti! Ajde! Ajde, Maki, pomeri se malo. Tvoje, Mare, tako? Ajde, Đuka, ajde! Tvoje, ajde, Đuka, ajde! Evo ga sad, ajde! Bravo! Deto! Probaj! Aj, kuda! Pa gde ste, bre? Šta branite na pola terena? Ustajačo! Ne znam, ovo je dobro. Ne znam, ovo je dobro. Ne znam, ovo je dobro.
Hajde sad, konč. Ajde.